Saopštio je da su za manje od dve nedelje prikupljeni potpisi za registraciju tog pokreta. Kakvi su dalji planovi i aktivnosti pokreta? Šta novo donosi na političku scenu? Đorđe Stanković, narodni poslanik, gost je Teme dana. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Za manje od dve nedelje prikupljeni potpisi širom Srbije. Građani su išli kod notara da overe potpise. Na tome se zahvaljuje Miroslava Aleksić i kaže sada je velika odgovornost pokreta prema građanima. Pa šta smatrate glavnom obavezom prema građanima? Pa vidite, mislim, mi smo očekivali da će ovo biti jako brzo i efikasno skupljeno s obzirom na to da mi nismo krenuli od nule. Naša organizacija je na kraju krajeva preko 100 odbora je prešla u Narodni pokret Srbije i s tim eto, se vidi i ta brzina skupljenih potpisa. I to jeste jedna doza odgovornosti. Mi smo na 285 lokacija u toku te dve nedelje skupljali potpise. Na kraju krajeva, da kažem, svi ti građani su došli i kao, da kažem, prethodno neko ko je podržavao Narodnu stranku, ali i novi ljudi, neki su se priključili i mislim da je to velika odgovornost sada da se dokaže da jednostavno ta organizacija i ta stranka ima neku svoju perspektivu, naročito što to znaju oni koji su skupili potpise, nije bilo lako. Notari su inače dolazili na naše lokacije, odnosno bolje rečeno naše prostorije, tako da utoliko je, da kažem, to bilo i kompleksnije za skupljenje. Ali šta je obaveza vaša, ta odgovornost koju imate prema građanima, kako ćete pokazati tu odgovornost u narednim nedeljama već? Da, mislim da treba da budemo odgovorni prema građanima koji na kraju krajeva protestuju iz nedelje u nedelju i postoje neki zahtevi koje smo mi još odavno definisali i na kojima radimo i mi odgovornost moramo da pokazujemo svaki dan i u parlamentu i van njega. Trenutno, s obzirom da je u pitanju pauza u parlamentu, mi se trudimo da na terenu budemo što više sa građanima i da te teme otvaramo zajedno sa njima. Mi smo i u procesu rada na programu naše organizacije, automatski i realizaciji. I sve teme koje smo zastupali u parlamentu ćemo mi i nadalje otvarati i na kraju krajeva mislim da su to građani prepoznali i zato postoji ta podrška. Ono što takođe osjećam jeste da je tu postoji jedna ogromna energija i ljudi koji se možda do sada nisu bavili politikom, ljudi koji su mladi, da kažem, i žele da se uključe i mislim da to je jedna velika šansa koju Narodni pokret Srbije u budućnosti mora da iskoristi. Dobro. Koje su glavne tačke vašeg programa? Upomenuli ste vrlo bitno da to građani čuju. Mislim da, evo upravo sada, da kažem, je u procesu i rad na tom programu i on će biti predstavljen neposredno pre samog osnivanja Narodnog pokreta Srbije. Kad je to planirano, evo kratka divizija? U sljedećih mjesec dana, recimo. Krajem septembra, početkom oktobra mjeseca. Najvažnije tačke jesu ekonomski program. Znači, mi ćemo tu najviše pažnje odvojiti jer smatramo da građanima jeste to jedno od najvažnijih tačaka. Naravno, tu i bezbednost građana. Mi imamo takođe sada temu koja jeste važna, to je školstvo, odnosno prosveta, koja je u ovom smislu prilično, da kažem, u jednom ćorso kako, s obzirom da ni vlast ništa nije promenila, a jednostavno je tada stopirala bukvalno školsku godinu. I naravno, ja mislim da je jedna od važnijih tema jedan regionalni razvoj, način na koji će se razvijati zemlja ravnomjerno, ne samo u određenim delovima kako inače trenutno stoje stvari. Tako da ćemo imati šarenolik, ali jako važan program u kome će svi naći, da kažem, nešto što je važno za njih kao pojedinca, da li se nalaze u Surdulici, Vranju, Kragujevcu, Nišu ili Beogradu. Da. Po čemu će se razlikovati vaš program i vaše delovanje od Narodne stranke? Vi ste bili zajedno do juče i ljudi negde poistovećuju, jel tako, Narodna stranka, Narodni pokret Srbije, sada nastaje novi pokret. Šta je ta razlika ključna koja će recimo nekoga opredeliti da glasa za vas sutra, a ne za Narodnu stranku? Pa sad tu postoji subjektivan i objektivan osjećaj za tako nešto. Ja ipak neko ko je bio unutar Narodne stranke imam oba. Mislim da ipak prevladava taj subjektivan. Mislim da ćemo biti otvoreniji za drugi. Pre svega ćemo biti otvoreniji za, da kažem, različita mišljenja i smatram da ćemo prema građanima biti iskreniji u tom smislu, da ćemo delovati proaktivno, nećemo čekati da se neke stvari dese pa da na njih odgovaramo. Na kraju krajeva Miroslav Aleksić je zaista bio neko koji je i tada liderski delovao i unutar stranke, ali i van nje. I mislim da su i to bile važne karakteristike koje jesu se, da kažem, na drugačiji način bile percipirane u Narodnoj stranci. Mi do duše i sada vidimo da postoje razlike između naše organizacije i te, da kažem, naše prethodne Narodne stranke, s obzirom na to da i oni imaju drugačije poglede i prema nekim temama, ali i prema ovim protestima. Koje su to teme koje vas razlikuju? Upravo to vi što unutrašnje organizacije i to građani to možda ne vide toliko koliko i ono što se događalo u samoj stranci, koliko ono što prema njima
ispoljava tu javnost. Da, mislim da smo mi u ovoj situaciji organizacije koja želi da postigne konsenzus unutar, da kažemo, opozicije i smatramo da je važno da sarađujemo sa svima, da napravimo što širi blok kako bismo mogli što brže i efikasnije. To poručuje i Narodna stranka. Pa da, ali mislim da je mnogo važnije kako se deluje, a ne kako se poručuje. Ja se bojim da i ovo što je, da kažem, sada postalo važno u javnosti, da li će se taj desničarski blok priključiti protestima, je jedna veštačka tema koju je stvorila Narodna stranka, kako bi sebi stvorila na neki način razlog zašto će da izađe eventualno iz cele ove organizacije Srbija protiv nasilja. Jednostavno, oni na ovaj način pokušavaju da pošalju poruku desnim organizacijama kako su one na neki način otvorene ka njima. Jednostavno... A Narodni pokret Srbije je otvoren prema... Pa vidite, u ovom momentu kada jednostavno, kada je Miroslav Aleksić pokrenuo pitanje protesta, pozvane su bile i te organizacije, da kažem, desne orijentacije. One su tada odbile učestvovanje na tom protestu i što ja smatram ok, legitimnim. Umeđu vremenu su... Ali su podržali, bila je podrška Dveri, na primjer. Pa, to sam htio kažem, suštinski su one i šetale, veliki broj poslanika te grupacije jeste šetao sa nama, ali u principu su mnogi kritikovali, opet da kažem, njihovi lideri su kritikovali te proteste na različite načine, među njima naravno su i priključila Narodna stranka. I hoću vam reći, te stvari koje su se, da kažem, jedna za drugom vezivale, sada postaje nejasno kako to odjedanput neko želi da se priključi. Ovo naravno nisu izjavile, da kažem, te stranke, nego je Narodna stranka predložila i to je, da kažem, ovo je vjerojatno bilo u dogovoru sa njima. Vi ste aktivni u Nišu, kažete da je bitan regionalni razvoj, da će to biti jedna od tačaka programa Narodnog pokreta Srbije. Sad moram da vas pitam da komentarišete izjavu Ljiljane Bralović iz Nedamo Jadar sa protesta pre neki dan, koja je rekla da je broj učesnika blokiranja gazele zbog ekoloških problema, odnosno zakona o planiranju i izgradnji, tako mali, jer Beograd ne priznaje probleme koji se dešavaju drugde u Srbiji. I nema sluha za to. Jednostavno, nešto što se nije desilo u Beogradu, nema empatije građana, a meni se čini da je možda to poručila i opoziciji. Kako vi to komentarišete? Moram da priznam, to ima veze sa centralizmom medija koji postoji, nažalost. Evo, ja moram da pohvalim vašu televiziju i televiziju Novu S, da zaista daju prostora i nama koji se nalazimo, da kažem, van Beograda, da svoje teme obrazložimo ili bar da nas pitaju šta mislimo o određenim temama koje se dešavaju na lokalu, ali bojim se da, naročito opozicija, nema prostora da u nacionalnim, da kažem, medijima s nacionalnom frekvencijom da stavove po određenim pitanjima. Mislim da ono što je ona rekla jeste više usmjereno ka medijima. Smatram da mediji i teme koje se ne dešavaju u Beogradu često delimično zanemaruju i jednostavno ne treba kriviti u ovom momentu, da kažem, da li Beograd ili centralizaciju. Smatram da mi svi treba da se borimo da mi u našem mestu, u našem, da kažem, regionu imamo pravilno iskazane teme i da tu iskažemo svoj protest. Sam htela da vas pitam, ali opozicija je dovoljno aktivna u ostalim delovima Srbije? Upravo to je pitanje. Evo, ja ću kroz primjer Niša da vam kažem, mi nekoliko protesta smo imali u poslednjih nedelju dana. Protest vezan za Knjaževačku ulicu, to je jedna mikrolokalna tema. Bezbedno saobraćaja. Je već danas je došlo do reakcije gradskih struktura koje su rekli da će sljedeći mjesec dana napraviti alternativne načine da se to uspori saobraćaj kako bi se povećala bezbednost. S druge strane, građani Brzog Broda su protestovali zato što žele da spreče da se dalekovod gradi i to u parku pored crkve, tamo gde se deca igraju u tom naselju, a to apsolutno može da se uradi na drugačiji način, da bude bezbolno za sve te ljude koji žive tamo. I svi ti protesti su urodili plodom, odmah da vam kažem. Znači, jednostavno, grad reaguje na to, apsolutno rešava tu situaciju. To što mi imamo lošu lokalnu vlast, pa ne prepoznaju napred probleme građana, to je neka druga stvar. Ali tu je opozicija da ih podsjeti. Tako je. Pa mi delujemo da li kao podrška tim građanima koji prave te mini proteste, ili jednostavno kao neko ko će i sam učestvovati u tome, ali evo, kroz proteste Srbije protiv nasilja, odnosno u ovom slučaju Niš protiv nasilja, koje organizujemo petkom u 19 časova, mi gotovo svaki put se vežemo za neko od lokalnih tema kako bi skrenuli pažnju i kako bi na kraju krajeva nešto značajno radili. Između ostalog, i bila je jedan protest koji je isto jako uspešno završen, to je da su građani Belog Vrha koji su protestovali zato što nisu želeli da se tamo gradi jedna elektrana, uspjeli u tome da spreče te investitore. To su uspesi, jel tako? Tako je, to su uspesi. Neke inicijative koje je pokrenula opozicija, gde su zapravo bila glas građana i tako dalje, gde su svi građani pridružili. Sad moram da vas vratim na ovu priču o opoziciji i zajedničkom delovanju. Vi rekao ste, Narodna stranka priča o tome kako bi pozvali desničarske stranke da svi zajedno
jel tako, u borbu tu protiv ovog režima, a šta vi kažete na to? Pa evo, Narodni pokret Srbije. Da, kao što rekoh, evo mi smo danas imali sastanak u 12 časova u Skupštini na tu temu. Jednostavno, mislim da je važno da se zna da smo mi njih pozvali. Znači, nije ono što se sada dešava prvi put. Oni su pozvani, mislite, na početku protesta Srbije? Oni su pozvani na početku i oni su mogli da se uključe. Pa vidite, tada je bio poziv, sada mislim da su se okolnosti promijenile. Na kraju krajeva promijenile su se neke stvari u Skupštini. Kada je bilo glasanje na temu Aleksandra Vulina, kada je bilo glasanje na temu Bratislava Gašića, te stranke su imale drugačije poglede na stvari. Jednostavno, one su glasale protiv te smene, neke od organizacija. I ja mislim da automatski ne postoji način na koji sada u ovom momentu mogu da pripadaju toj grupaciji. Ali da budu deo protesta, oni mogu da budu. Jednostavno, mogu da šetaju, mogu da dolaze kao što to dolaze i neke druge organizacije koje nisu u samoj organizaciji. Pa kakva je onda to saradnja? Pa kao što rekoh, sada se zna ko je, da kažem, u ovoj situaciji osnivač tog, da kažem, dela protesta Srbije protiv nasilja. Pomenuli ste Skupštinu i sad čuli smo neke predloge, ne znam odakle tačno stižu, da cenzus bude povećan sa 3% na 5% za ulazak u parlament. Kako će to da utiče na aktivnosti opozicije? Da li će, sad pričali smo o tom da li može da se ujedini i desničarska opozicija sa tehničkim organizatorima protesta, šta će se dešavati u slučaju da, a ne bi nas iznenadilo, iako se u predizbornom periodu ne menjaju, jel tako, izborni uslovi, dešavalo se, pa može i opet da se desi. Smatrate da je to mogućnost realna? Pa vidite, mislim, ova vlast radi kako god im padne na pamet. U ovom slučaju, ukoliko budu procenili da im je potrebno povećanje tog cenzusa, oni će verovatno krenuti ka tome. Ali moram da priznam da ne vidim ništa strašno u tome. Smatram da ako budu želeli, neka povećaju. Činjenica je da mi možemo jedino ukrupnjavanjem da dođemo do nekog rezultata. Kako će razmišljati opozicija? Ko sa kim može da nastupi zajedno? Mislim da se sada vide obrisi tih blokova i očigledno je da će postojati dva ozbiljna bloka opoziciona. Koja su u ovom slučaju te eventualno desne organizacije na neki način i organizacije Srbije protiv nasilja. To je sada u ovom... Gde vidite Narodnu stranku? Narodnu stranku ili Narodni pokret Srbije? Narodni pokret Srbije ste već rekli. A Narodnu stranku? A Narodnu stranku u ovom momentu oni dalje su za stolom, da kažem, i dalje su učesnici ovog protesta, ali bi možda to pitanje mogli da pitate njih. Dobro. Kada pričamo o tom pomeranju cenzusa, kažete da bi postojala dva bloka. Koga vidite kao mogućeg učesnika rada budućeg parlamenta sa pomerenim cenzusom na 5%? Znači, kada takve koalicije o kojima vi pričate uđu u Skupštinu, da li će one imati više poslaničkih klubova i kako će delovati u Skupštini? Pa mislim da to nije sad trenutno možda previše važna tema. Smatram da će svakako, ukoliko dođe do ukrupnjavanja, svi ući u parlament od tih organizacija koje je bilo u tada bloka. Ali ono što je važno je šta ćemo mi raditi u celoj toj situaciji. Smatram da šta ćemo raditi do decembra meseca je jako važno, a naročito je važno šta ćemo raditi u proleće kada budu došli i lokalni izbori. Mislim da su takođe važne i teme koje se dešavaju na dnevnom nivou. Evo, mi smo danas imali situaciju pomeranja Milenkovića i Mitića, koji su na neki način heroji, treba da budu heroji ove države, ali ih vlast očigledno preventivno smenjuje kako bi na neki način pokazala moć, ali kako bi zaštitila i sebe. S obzirom na to da vrlo brzo dolazimo do Jovanjice 3, koja bi trebala upravo da istražuje te situacije koje su vezane za saradnju države i cele te afere, a onda se smenjuju dva inspektora koja bi trebala u stvari da tu stvar i istražuju. To je aktuelna afera i ono protiv čega će se boriti opozicija kad uđe u parlament i uopšte. Ja se nadam da će epilog toga možda doći i pre toga, ali ako ne bude došlo, svakako će opozicija morati preuzeti odgovornost da to istraži do kraja. Sljedeće nedelje, sljedeća subota, 2. septembar, priča se stalno da će protest izgledati drugačije od 1. septembra. Šta će biti drugačije sljedeće subote? Pa da, ja mislim da će biti važno da se akcentuje ta tematika vezana za školstvo i smatram da mi to već radimo jako uspešno u poslednjih par nedelja. Ljudi su uplašeni, opravdano su uplašeni za bezbednost svoje dece. A na kraju krajeva i cela situacija gde vlast nije našla ni jedno rešenje, niti predložila ni jedno rešenje
za rešenje, da kaže, za bezbednost. Na kraju krajeva oni samo u ovom slučaju pokušavaju da tu temu hendluju tako što spinuju kroz različite teme. Mi smatramo da je važno da se pre svega ministar, kako u ovom slučaju, obrati građanima, da predstavi plan koji će biti važan da se sprovodi. Mislim da je sistematičnost jako važna i ja se bojim da do sada nismo videli ni jedan ozbiljan predlog, ali takođe je važno i to, evo ja ću to opet malo lokalizovati, da li su, da kažem, ti udžbenici koji se u ovom slučaju u Beogradu dodeljuju besplatno, dodeljeni i drugim gradovima i drugim ljudima van Beograda besplatno, jednostavno to su svi troškovi koji ekonomski pogađaju naše građane i da osim bezbednosti imamo i taj ekonomski udar 1. septembra i smatram da jednostavno nije ni korektno ni fair da jedan grad, bilo koji da je u Srbiji, ima tu vrstu, da kažem, prioriteta u odnosu na ostatak Srbije. Na kraju krajeva smatram da i Beograd koji imamo najveću prosečnu zaradu u našoj zemlji jeste jedan važan, da kažem, i privredni i konceptualni, da kažem, smer u kome bi trebala i ostatak Srbije se kreći. Iz tog razloga bih voleo da svi gradonačelnici, svi gradovi i opština traže to od premijerke Ane Brnabić. Ja bih to radio da sam gradonačelnik, jednostavno ne bih dozvolio da u jednom gradu tako nešto postoji, a da u ovim drugim gradima to ne postoji. To bi trebalo da bude rešeno na republičkom nivou, mislim da je to realnija šansa. Ali evo, još jedno pitanje, a ima veze sa protestom. Aleksandar Jovanović iz Stranke zajedno kaže, postoji plan opozicije od 1. septembra. Možete vi da nam otkrijete deo tog plana? Pa evo, ja mislim da ćete vidjeti jako brzo, pošto je 1. septembar skoro, da kažem, iza uglova za par dana. Radimo zaista na tome da to bude nešto što će građanima, da kažem, prihvatiti, da ne kažem da je to u stvari njihova poruka. Mi gledamo da apsorbujemo te poruke građana i smatram da je važno da njih osluškujemo kako bismo mogli da što bolje radimo svoj posao. Ja se na neki način trudim i znam da i Miroslav Aleksić i, da kažem, ceo tim Narodnog pokreta Srbije radi to na dnevnom nivou i mi zaista želimo da sve poruke koje čujemo na terenu predstavimo građanima, a na kraju krajeva i da naši predlozi budu u skladu sa tim. Dobro, mi ćemo još pratiti rad Narodnog pokreta Srbije i proteste Srbije protiv nasilja. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.